Park Šuma Kraljevica ovih dana je planeta u malom. U pet kampova smešteno je više od 1100 izviđača iz Srbije i iz 12 zemalja sveta, koji se druže i razmenjuju skautska iskustva. Vrlo sam srećan što sam došao. Veoma je zanimljivo. Prvi put kampujem u kampu koji nije u mojej zemlji. Upoznajem nove ljude i učim o srpskoj kulturi. Iako nam je bilo važno da dođemo, da vidimo, da upoznamo i drugu kulturu i da steknemo nova prijateljstva. Zaječar je veoma lep grad, gostoljubiv. Sviđa mi se ova atmosfera i prelepa priroda. Smotra je jedan od najznačajnijih događaja u izviđačkoj zajednici i organizuje se svake četvrte godine. Ovo je zaista jedan primer kako i na koji način trebaju mladi ljudi da se edukuju, da budu spremni za život, da stariji ljudi koji su tu sa njima prenesu njihovo neko znanje. Aktivnosti se svakodnevno organizuju na najlepšim destinacijama u gradu i okolini. Danas sam išla kajakom sa drugaricom i bio je baš dobar osjećaj, baš je bilo fino. Ovo danas je super i baš sam srećna što smo došli ovde i predivna je ova Popova plaža. Učesnici smotre očarani su ambijentom Felix Romulijane, ali i zanimljivim radionicama koje pohađaju na lokalitetu. Od učenja tkanja, izrade sela od gline do slikanja. Mnogo mi se dopada kako izgleda tkanje, na primer. I sada zanimam se sad ako postoji tako nešto u Beogradu, da vidim. Koliko god ovo bilo pre svega za druženje, uvek će se naučiti nešto i stvaraju se te neke konekcije za ceo život. Naš moto ove smotre je različiti sa istim ciljem. Mi smo svi izviđači i svi širimo neku ljubav prema prirodi i izviđačima, tako da mislim da to dovoljno opisuje situaciju. Sa smotru u Zaječaru ovi mladi ljudi poneće uspomene za čitav život. Neki od njih srešće se ponovo već narednog meseca na svetskom skupu skauta u Južnoj Koreji.